Oj! Pa da, pa ludako jedan, bre, samo skačeš. Ideš sutra, ideš sutra, ideš sutra, ideš sutra, baba Liz. Oj, obori telefon. Ajde, macak, ajde, macak. Pa dobro, isprlja me čoveče. Gde si, Bobo? Bobo? Gde je Bobice nas? Boba lepi. Pozdrav svima. Šta radi Želja? Pozdrav, dođi, Zoza. Opa, opa, opa. Zoza, ideš u boks, ej. Zoza, doj. Neće, kulirate, neće u boks. Kao Željo, pa staje mališa, pa ti sutra ideš, mili. Vidi ga ovaj jaza, gledaj kako je lud. Jazo, ne jebat ćeš. Jazo. Pa, hajde. Isprljao si me, vuče skroz, vidi ga. Pa pusti me da prođem. Dobro. Jaj, Bože dragi. Vidi ga, mačak mali. Ha? E, tu, da može nam otvoriš vrata. Aha, evo da otvorim ja već. Aha, dobro. Inače sad Duka ulazi. Aj, muke moje. Njemu je vu. Pozdrav. Ove, uvodimo Duku sad, pošto je Paj došla ženska na parenje, pa će oni ovde da se druže. Da ćemo sa Dukom, evo Duka. Oh, yes. Što si opasno? Gledaj. Aj, ček. Bože, strašno. Gdje si, Duka? Ti mora samo lijepo da se priča, Duka, dragi, ne daj Bože da povisim ton. Jao. Op, te. Jao. Smo lepi? Ma prelepi ste. Vidi ga. Zvolite. Turi Renzi. Svaki put mi srce stane. Beži, Anči, bukvalno. Pozdrav. Evo, stigla nam je jedna kulica na parenje. Pozdravljamo parenje. Anči, zadržavljujem me. Gdje si, macak? Jel to diva? Diva? Ništa, idemo po Paju i po kulicu, a? Ajde ti vama. Tuda? Tu? Da. Dobro. Ajde. Ti budi tu. Vidi ovo, gdje su ovu limenku naši? Ova Cindy, stvarno, upaljeno nam je svetlo. A treba Marku da javiš da dođe ovdje. Aha, dobro. A sad, hrabra, svaki put mi srce stane. Gledajte, macici. Ovaj mališa sutra putuje, ide za Njemačku, a mnogo je sladak. Ja se baš vezala za njega, samo se mazi. Vidi ga. Ej, prasi, i ti si isto, aloj, što je maza. Ti si više onako opasniji. Oj. Baba Liska, jo. Pa to je Želja tamo, mala. Boj, u boj, sad idemo mi. I evo ga Marko i kako plave ide? Rukavice. Kakve su to hiruške rukavice? E, brate, jebi ga. Šta? Čita kako si.
hiruške rukavice. Evo ga Marko sa TikToka, ljudi. Zapro si, evo ljudi te ovdje gledaju. Marko je zapro. Higijena. Ljudi, Mare, naš brat Marko je došao. Da, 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 Branko, kuja od juče, to je Žeksova i Sofijina čerka. Mila. Ti to puckaš, a? A, puckaš, će da pustimo. Koga? A, daj, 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 to je, ja ću da probamo. Daj, daj, pusti. Pusti povode, čo se bojiš? Pusti da im ja, da li to, pusti, pusti, podržim ja to. Pusti da ja vidim da li je to Pero de Lago. Kako, nije pogled kako sam to trebio. Vidi, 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 vidi. Oj. Dragana tamo, eno, hijena. Evo, reži na jazu, a? Tako te gazda učio, na slabije od sebe da režiš. Evo, gazde. Gazde, na slabije. Kad ne možemo na jače. Ma može, nema sve. Ma može, naravno da može, ali ne treba puštati. Ići tu da. Pusti da piška, ovdje da ostavlja trag. Ajde. Ovdje da... I, evo ga, da, Paja. Da, Paja od Nottinghama. Paja od Pero de Lago, daj ga, ljubavi. Stani, ljubavi, nemoj da ideš tamo. Vidi, vidi, Paja. Ja sam njega nekad šetala beogradskim asfaltom, vidi ovo. Odivno, evo ti. Odivno, znači. Preuzeti. Ja, morao sam Lili da zaključam krenulo skače na vrat. Ne da ona Paju. Ne da da Paja bude sekundru. Ajde, Paju, eno je tamo. Ajde, tata Paji. Evo je Paju, ajde Paju, Paju. Dobro je, Srećko. Šrata. Oćemo, ajde, ajmo dole. Vodi je, vodi je. I kako se ona okreće? Kao borbe pasa, pripremi. Čekaj, čekaj da uhvat. A tam? Kao borbe pasa. 1, 2, 3. Ja, odmah, e. A bre, Paja, sanje je noćima, e. Ja bi ga osladilo mu se. Znaš šta mi radi? Noću me budi da izađe napolje, ja ga pustim, on stane na kapiju i gleda onako. Gde si sad, ljubavi moja? Sad kad je došla ovdje, počela da cvili iz kola, već je valjda prepoznala. Sam... A pa je bi ga, on je njoj... Bale satero. Mare. Jel vole da si igraju, brat, pogledaj ovo. Pa vole da si igraju proleća. Znaš ti se? Znam. Sad ono cveta. Sad ono cveta. Milka! Dobar! Odmah. Ej! Spontali. Uđi. Ja sam ne znam šta ću od sreći. Treba si da je ostaviš, brate, na par dana da uživaju. To je, brate, jednom godišnje uživaju u seksualnim aktivnostima. Zamisli tebe neko prekine, kaže samo jednom i čao. Godinu dana. A bre šta kad je on prošli put završio i to je to, ne poznaje više. Ja, da, brate, čim je završio, čao. Klasičan muškarac. Ajde, Pajo. Samo golica, brate. Golica je. U kako ne bi prepoznao. Evo ga! Drž, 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 Mila, Mila, dobro. Dobro, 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 dobro je, Mila. Parenje je uspjelo. Kroz kjene da prođemo. Dobro je, bre. A ne možete samo vi da parite. Sad je došlo. E. Ljudi, trenutno ste odgrivačnici Pero de Lago Sparta. Mila, Mila koja je rođena ovdje u Kenelu, došla je na parenje pod Pajom. Marko, naš TikToker, je došao, doveo svoju kuru na parenje.
Ovo je brat, brat Pajin Petrić. Ovo je Petrić. Petriću, ti si mnogo lud za parenje. Ovo je Cindy. Ovo je Cindy. Cindy, Cindy. Ovo je Pajin deda. Neške. Neške. Ovo je Sofija. Milina majka. Sofija. Sofija. Ovo je majka od ove kuje. Dobro je, bre, što si lud toliko, brate, što si lud. Ovo je diva Beso de Loco, koja je trenutno skotna. Čekamo leglo sa Nenadom Pero de Lago. Ovo je čuveni Dušan. Već ga skoro svi znate, čuveni Duka. Dušan Pero de Lago. Ovo je Dušanova čerka Svetlana. Ima 20 mjeseci, Svetlana Pero de Lago, ceka, dječi ceka. Ovo je Gojko, Mix American Bully 2XL, mu je majka, otac mu je Pitbull Terrier. Evo mu ga otac ovdje, oni se savršeno slažu, tata i sin Gojko. Ovo je Zoji, ima 8 mjeseci, čerka Dušanova. Od Sofije Dušana nastala je Zoji, ima 8 mjeseci, nju smo ostavili u našem kennelu. Ovo ovdje levo je mali Vuk koji sutra putuje za Njemačku, kod svog novog vlasnika u Njemačku ide. A ovo je Vukašin koji u nedjelju putuje za Istru u Hrvatsku, dolazi njegov gazda po njega Karlo. I ovo je mali Jaza, novi stanovnik kennela Pero de Lago Sparta, evo ga Jaza. Ovo je Tom Pero de Lago, otac od ovih štenadi ovdje, a ono tamo je Alfa i Omega hijena. Alfa u kennelu. I tamo sada ne idem, ima još jedna kuja i još jedna kuja u kući kod nas. E tako, normalna stvar ljudi, da su se svi psi upalili. Novi pas je došao u kennel, to je najnormalnije ponašanje svih ovih pasa. Znači, kad dođe... Dobro Duka, ne možeš ti da pariš sve. E tako. Ej! Dosta bre! Neške! Eto tako narode, ja sam objasnio ukratko, e. Dobar, Jazo, dobro je. Se ljudi na Instagram Pero de Lago i informišite se o cenama naših pasa, eto. Ljudi, hvala vam u svakom slučaju veliki pozdrav iz kennela Pero de Lago Sparta. Pozdrav svima i nadam se da ste uživali u ovom prelepom sunčanom danu.